Mann, oh Mann! John, your English is very good. Bravo, bravo. Ja sam ovdje već 12 dana, jebote slovenski, engleski, srpski, ko će povada, poludat ćete. Tu sam već 12 dana, osjećam se kao kod kuće, majke mi. I kod kuće isto ništa ne jedem. Ne, nego ja sam iz Subotice, tamo ima puno Mađara, znaš. Ja ih 80% ne razumijem, ništa kao i tu vas. A pravim izveštaj kako je bilo na stand-upu, kako je bilo još ja. Nemam pojma. Jebala vas fontana ova nova. Imamo isto tako u Subotici. Isto, ljudi se okupe gledaju. I cigare se kupaju, dobro. Bar nešto korisno. Jebote, juče prolazim, gledam fontana pored neki koncert, dečko svira lepo. Jedna baba na koncertu, ostali svi na fontani. I posle skontam da je baba slepa. Neka porodica je dole, levo baba ti tu, mi na fontanu. Baba misli da fontana svira. Pa bicikle, što vi volite bicikle? Šta vam je? Led nam dodelio dve bicikle. E, reko, nikad neću jebati. Kod nas se vozi bicikl samo ko nema para za auto. Kod nas je sramota, voziš. Gdje voziš, jeste? Rekreacija, jebem ti. Kako da jebem prozir kroz citar gaž bicikl, svi ne gledaju. Ajde ovdje. Ovaj iz BMW on pored. Dobili kacigu, štitnike, za kolena, za lakat. Pa nisam u Space Shuttle, vozim biciklu. Kaže, Slavko, pas da te ne udari auto. I da me udari, ne bi osjetio koliko sam zaštićen. Sutra u novinama čita Volman udario auto, ja ni ne znam. Mnogi me pitaju, radimo tu 12 dana, si trudan? Rekao, još Renea nisam upoznao. Koliko ja znam, mi ne možemo, ne znam u Sloveniji kako da mi možemo da se ljudi. Kako se vi, ne znam. Ne ulazi, upalo. Posle tek shvatim i si umoran, idu pizdu vatru. Šta sam još naučio slovenčku, slovenčku kako skažem. Pizda ne, pizda ne. Sve je pizda, ne znam što. Dođe ženak, Slovenka dođe kod doktora. Doktore, boli mi tu nešto. Kaže ona, moramo pogledat, pizda ne. Ne, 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 tu. Dobro,